ovo takmičenje je meni fantastični spoj mladosti, znači onih koji dolaze, i jednog čovjeka koji je prerano otišao. A taj koji je otišao, to je bio pravi veliki intelektualac ove zemlje, prava elita, i bilo bi divno da Srbija ima takvu elitu, intelektualac bez mrzovolje, intelektualac koji nije bio pesimista, nije bio cinik, intelektualac koji nije bio umišljen. Lako je donosio odluke, lako prenosio saopštenja, lako izvlačio zaključke, što je sve divno, ali kod tih zaključaka pomalo ponekad grešio. Jedna od poznatih njegovih misli je da oni koji ubiju njega ne znači da će zaustaviti sistem. Plašim se da je tu malo omašio. Nije baš potpuno, sistem je nastavio da funkcioniše, ali da je Zoran sa nama, funkcioniše drugačije.